Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo osnovne operacije sa iskazima. Sastavi tablicu istinitosti i dakle treba da odredimo da li je ova iskaz tautologija ili ne. Za to koristimo ove tablice koje smo već ovde ispisali. Dakle, imamo P i Q, pa ćemo sastaviti tablicu. Dakle, s obzirom da imamo samo P i Q, imat ćemo 4 mogućnosti. Dakle, prvo da P bude tačno i Q da bude tačno, P da bude tačno, Q da bude netačno, zatim da P bude netačno, a da Q bude tačno i da oba budu netačna. Dakle, kad imate dve ove, onda zapamtite dakle, ove 4 mogućnosti. I sad, s obzirom da imamo negacije, prvo ćemo njih uraditi, negaciju P i negaciju Q. Dakle, to je samo suprotno. Ako je P tačno, negacija P će biti netačna. Pa onda imamo ovde netačno, netačno, tačno, tačno. Isto i za Q, dakle, samo suprotno, netačno, tačno, netačno, tačno. Zagrade imaju prednost, pa ćemo prvo, dakle, ovo i ovo rešiti. Pišemo P ili negacija Q. I odmah ću prepisati negacija P i Q. Dakle, koristimo ova pravila koje gore imamo u tabelicama. Dakle, imamo P ili negacija Q, što znači da posmatram ovu ovde kolonu i ovu ovde. Kada imamo ili, u svim slučajima je tačna, osim kada su oba netačna. Tako da tačno ili netačno bit će tačno, tačno ili tačno bit će tačno, netačno ili netačno, netačno i netačno ili tačno bit će tačno. Sad imamo negacija P i Q. Dakle, sada koristimo ovu ovde i ovu ovde kolonu. Netačno i tačno. Sad imamo i uglavnom je netačno osim kada su oba tačna. Tako da imamo netačno i tačno, dakle bit će netačno. Zatim imamo netačno i netačno, to je takođe netačno. Tačno i tačno, to će biti tačno. I ovde imamo tačno i netačno, to je netačno. Pošto ispred prve zagrade imamo negaciju, morat ćemo to odmah da uradimo. Dakle, negacija ima prednost u odnosu na ovaj ekvivalent. Dakle, P ili negacija Q. Tu zagradu smo već odredili, to je ova ovde kolona, pa samo okrenemo. Dakle, tamo gde je tačno, mi pišemo netačno i obrnuto. I sad, konačno, stavit ću slovo F. Dakle, posmatramo ove dve, dakle ovu i ovu. I imamo ekvivalent između, to je ova četvrta tabela gore. Dakle, kada su oba isto, odnosno kada je tačno i tačno i kada je netačno i ekvivalent netačno, onda je tačno, a kada su različiti, onda je netačno. Mi imamo, dakle, netačno, ekvivalent netačno, to je tačno, netačno, netačno, to je tačno, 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 to je tačno, netačno, netačno, to je tačno. Pošto smo dobili sve T, dakle, ovo jeste tautologija i ovim smo dokazali. Idemo na drugi primer. Kod ovog primera opet imamo P i Q, dakle, opet ćemo imati samo 4 mogućnosti. Dakle, rekli smo da idemo uvek ovako tačno, tačno, netačno, netačno. Ovde ćemo ići tačno, netačno, tačno, netačno. Ukoliko imamo negacije, prvo njih radimo, a ovde imamo jednu i drugu, pa ćemo raditi negacija P i negacija Q. Dakle, sve suprotno od P, pa imamo netačno, netačno, tačno, tačno. Kod negacije Q imat ćemo, dakle, netačno, tačno, netačno, tačno. Sad radimo u okviru zagrada. P sledi ili implicira Q. I druga zagrada je negacija Q sledi negacija P. Dakle, ovo je treća ova tabela. I vidimo da je samo netačno kada tačno U sledi netačno. Tako da samo pazimo da ne pogrešimo.
U suštini ovo nije teško, ali dakle mora da se znaju sva ova pravila gore iz ovih tabela i da pazite kad gledate ove kolone, lako može da se pogreši, naročito kad imamo i više ovih mogućnosti. Ovako sa 4 i nije toliko, ali kad imamo još neki, onda bude malo komplikovanije. Dakle, P sledi Q, samo da obeležim, dakle, to je ova kolona i ova kolona ovde. Tačno, tačno, dakle, rekli smo će to biti tačno, tačno, netačno, jedino u tom slučaju je netačno, netačno, tačno, to je tačno i netačno, netačno, to je tačno. Sad posmatramo negacija Q, sledi negacija P, vodimo računa, dakle, idemo iz Q, P. Dakle, netačno, netačno, tačno, tačno, netačno, to će biti netačno, netačno, tačno, to je tačno i tačno, tačno, tačno. Dakle, uradili smo obe zagrade, sad sledi samo, dakle, ekvivalent, to je onaj konačni korak ovde. Dakle, rekli smo da će uvek biti tačno kada su isti, tako da imamo tačno, tačno, to je tačno, netačno, netačno, tačno, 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 tačno i tačno, tačno, tačno. Dakle, i ovo jeste tautologija. To je sve za ovaj video. Pozdrav!